Zarica Marković i Miljana Popović komentarisali su navodne ljubavne afere Bilala Brajlovića. Nadam se da Divna neće nastaviti sa Bilalom ovako. Stvari lako mogu da se izmaknu kontroli, rekla je Miljana. Ma jok, ima Marka decu, ni ona luda, dodala je Zorica. Podsmevaju se Bilalu, a sve trče za njim, istakla je Miljana. Voli njega u... Ne znam koji mozak je mogao da izmisli ono za njega i Janu Ćurčić. To veze s vezom nema. Gleda ga kao sina, rekla je Zorica. Taj ko je to rekao je jadan, budalaština, dodala je Miljana. Milica je nešto lupetala, sigurna sam. Očigledno im je dosadno u životu, rekla je Zorica.